Želim se da čestitam godišnicu. Drago mi je da kao, ja sam poznat kao prijatelj ove kući i kao, reći ću slobodno, od početka osnivanja, evo i danas, prijatelj ove agencije. Pred sobom sam još jednom u prilici da kažem da sam veoma prijatno iznenađen i skoro u par navrata i koliko juče gospodin Križan me pitao šta mislim o ovome, kako ja to vidim. Ja sam tada, kao i sada što sam rekao, iznenađen i veoma prijatno iznenađen. Vidio sam da je za godinu dana napravljena jedna agencija koja ima i odgovarajuće sertifikate koje daju garanciju kvaliteta, ali sam vidio da je to strahovitom brzinom preraslo jednu ozbiljnu kuću koja daje ozbiljne garancije da će posao kojim se baviti i u buduće veoma uspešno. To i želim da prinesem ovom prilikom i da im poželim puno uspeha u daljem dugogodišnjem i plodotvornom radu. Ali imam nešto da kažem i kao predstavnik organizacione jedinice jedne republičke institucije kojom rukovodim. Mi imamo fizičko obezbeđenje i dobar je šlagvort dao moj prethodnik. To obezbeđenje je obezbeđeno na nivou, kako se to inače radi u institucijama republičkog karaktera, u centrali, a centrala je u Beogradu. Mnogi poslovi se tamo završeni na tenderima koje i ne vidimo, a tako smo i mi dobili obezbeđenje kojim upravlja neko drugi, koje je daleko od nas, na koje retko kada možemo ovako neposredno saradnjom da utičemo. Ovakva kuća kako je Security Armada, odnosno Armada Security, kažem, daje garanciju, ja bih volao da se to i desi, da ove lokalne okvire prevaziđe i da se pojave na tenderima koji su mnogo veći, mnogo ozbiljni i da ih vidimo tamo i u nekim drugim sredinama, ali budemo ponosni, pa prepoznamo i kažemo, evo, ovo je naša kuća, mi znamo, to je iz našeg grada, iz Pirota.